Pokvaren zub ne samo da boli, kvari izgled, već može da pokvari i celokupno zdravlje. Da bi se to sprečilo, uz četkicu i pastu potrebni su i blagovremeni pregledi i lečenje. Zato je vest o mogućem vraćanju stomatologa u domove zdravlja obradovala i građane i lekare. Stomatološka komora Srbije podržava ovaj predlog Ministarstva zdravlja da svi građani Srbije imaju pravo preko fonda na besplatne stomatološke usluge. Do sada su to pravo imali građani do 18. godine, studenti do 25. i penzioneri preko 65 godina na određene protetske usluge. Imali su pravo, naravno, i trudnici i nezaposleni, kaže direktor Stomatološke komore Srbije, dr. Milojko Jovanović. Dekan Stomatološkog fakulteta u Beogradu kaže da bi prijemom novih stomatologa moglo brzo da se krene u rešavanje problema. Ali ne bi moglo da se reši brzo, jer je potrebno i vreme za obnovu opreme, navodi profesor dr. Aleksa Marković. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje posao čeka više od 1000 stomatologa. Dobili bismo time da upravo stomatolozi u naseljenim mestima i u osnovnim školama budu svakog radnog dana, a ne samo 2 ili 3 dana u nedelji, što bi značilo tim ljudima da dobiju stomatološke usluge u mestu gde žive. Da ne moraju da putuju tih 20 km do doma zdravlja, rekao je dr. Tihomir Mrenović, načelnik stomatološke službe u Pančevačkom domu zdravlja. Pomoćnica direktora Doma zdravlja u Nišu, Danijela Nešić, kaže da bi se na ovaj način poboljšalo oralno zdravlje kako u gradu, tako i u okolini. Povećat ćemo dostupnost ovih usluga u seoskim ambulantama gde se baš zbog plaćanja smanjio broj usluga, dodaje ona. Ako bude prihvaćen zakon o zdravstvenoj zaštiti, zubari bi svima bili dostupni od leta, kaže ministarka. Mi ćemo formirati u Ministarstvu zdravlja jedno posebno odeljenje koje će se baviti farmakoekonomijom. Procenit ćemo koliko su ta ulaganja, ali imajući u vidu budžet, pogotovo za sledeću godinu ministarstva, ali pre svega Fonda za zdravstveno osiguranje, mislim da ćemo imati dovoljno novca da postepeno, uz promenu zakona o zdravstvenoj zaštiti, koji evo sada radimo i planiramo za prvo zasedanje nove skupštine, da ćemo moći da vratimo stomatologiju u domove zdravlja, kaže ministarka Danica Grujičić. Struka kao jedno od rešenja vidi uključivanje stomatologa iz privatne prakse. O zdravlju naših zuba brine više od 8000 stomatologa, 1/3 u državnom, 2 u privatnom sektoru, i to su podaci Stomatološke komore Srbije.